Magdalena, ćao! Ćao svima! Upravo smo okitili jelku i sada je pravo vrijeme da napravimo šta? Novogodišnju tortu! Biće ovo naš predlog, šta to možete od torti napraviti za novu godinu. To je jedna keks torta koja se ne peče, a pravi se od zlatnog peka. Pa, hajde da počnemo! Počinjemo da pravimo našu novogodišnju keks tortu, najprije ćemo napraviti fil. Za fil će nam od sastojaka za početak biti potrebno sljedeće: 10 žumanaca, 200 g čokolade za kuvanje i 300 g šećera. Najprije ćemo odvojiti, to jest odvojili smo žumanca od belanaca. U žumance smo dodali 300 g šećera i sada sve to izmutimo. Ovako izmućena žumanca kuvamo na pari. U fil dodajemo jednu kašičicu mlijeka, to smo zaboravili malo prije da kažemo. I jednu kašičicu limuna. Odmah na početku kuvanja ubacujemo i 200 g kuvane čokolade. Čokolade za kuvanje, pardon. Nakon sat vremena fil se skuvao i ohladio i sada nastavljamo dalje da napravimo konačan fil. Pored ovog već izmućenog fila bit će nam potrebno još 1,5 margarin, 200 g mlevene plazme i preostalih 10 belanaca. Umutili smo margarin i sada postepeno dodajemo onaj brown fil, malo po malo. Za početak dodali smo ovoliko. Kada se ovo izmuti, nastavljamo dalje dok li god ima fila. Fil je umućen. Umeđu vremenu umutili smo i ona preostala belanca. Ovo su samo belanca, znači bez šećera, bez ičega, samo belanca. U brown fil sada dodajemo 200 g plazme. I to umutimo. Zatim u toku umućeni fil dodajemo belanca. I sve to izmešamo, ali ne mikserom, nego varijačom. Fil je konačno gotov, izgleda ovako. Pored brown fila, za ovu tortu potreban je i šlag. Pola kilograma i njega mutimo uz dodavanje, postepeno dodavanje kisele vode. Šlag smo umutili i sada filujemo našu tortu. Umjesto kora koristit ćemo keks, u pitanju je zlatni pek, ali onaj sa kakaom, znači ovaj tamni keks, i tako će vam biti potrebno 4 pakovanja, to je 1 kg. I bit će potrebno mlako, to jest vruće mlijeko po potrebi dok se ne umoči sav keks. Umočemo keks u vruće mlijeko i ređemo na tacnu. I evo prvog reda, znači mi ovako ređemo na ovaj običan način. 5 puta 5 keksića. Zatim stavljamo brown fill. A sada preko ovog brown stavljamo šlag. I sada opet ređemo na isti način. Keks, brown fill, pa šlag. I ukoliko budete ređali ovako kao mi, imat ćete 4 reda keksića. Znači svako pakovanje za po jedan red. To jest jednu koru. Evo i tog četvrtog reda keksa, eto, baš je onako visoka. I sada preko keksa stavljamo opet brown fill i preko toga šlag, tako da će torta na kraju biti bela. Evo i naše novogodišnje tortice. Ogromna je, baš onako i široka, i visoka, i baš je velika. E, sada ćemo je malo našarati. Evo i naše tortice, malo smo je ukrasili. Srećna nova 2018. godina! Evo još jednog novogodišnjeg predloga. U pitanju su naše pogačice sa suncokretom i susamom. Njih smo već napravile, a ostavit ću vam link u opisu ispod snimka. Nadam se da vam se dopala naša torta. Toliko od nas za danas. Veliki pozdrav iz kuhinje! Ćao svima! Kako kažemo? Hvala tome glas! Hvala što nas gledate. Veliki pozdrav i poljubac za sve. Ćao.